Dobar dan, dobrodošli u NEL Talks. Moj današnji sagovornik je NELT-ov dugogodišnji saradnik. Radio je u kompanijama Deleze, Mars, a trenutno je na poziciji komercijalnog direktora i direktora marketinga u kompaniji Gomex. Nikola Unković. Nikola, dobrodošao u NEL Talks. Hvala ti, Divna, bolje te našao. Pre svega, prvo želim da se zahvalim na pozivu. Mislim da jako lepo sarađujem sa ovom kompanijom već dugi niz godina, malte ne od kad sam počeo da se bavim profesionalnim poslom. Kaži mi najpre kako si. Odlično sam, u principu se jako dobro osjećam. Prilično intenzivna godina iza nas, ali nekako sve na pozitivnoj strani. Pomenula sam malo pre u najavi da radiš u Gomexu na poziciji komercijalnog direktora i direktora marketinga. Kaži mi šta to sve podrazumeva? Ta priča sa Gomexom je prilično zanimljiva zato što sam pre godinu dana dobio poziv od starog saradnika koji mi je rekao da postoji jedan zanimljiv projekat gde je investicioni fond Siket kupio većinski deo Gomexa i da mu trebaju ljudi sa iskustvom i ljudi koji su spremni da donesu nešto novo kako bi unapredili jedan sistem kao što je mali maloprodajni lanac u tom trenutku iz Zrenjanina, gde je meni posle Marsa bilo jako teško da, ajde kažemo, odlučim da li ću da se prepustim na taj korak, ali sam video neki viši cilj u smislu kreiranja nečeg zanimljivog, novog, kreativnog na tržištu Srbije i odlučio sam se na taj korak. Prvo sam prihvatio poziciju komercijalnog direktora. Komercijalni direktor to podrazumeva category management i sve što ima veze sa category managementom po pitanju merchandisinga, kreiranja layouta u radnjama i samog category managementa kao takvog, upravljanja kategorijama, upravljanja prometima, profitima, saradnjom sa dobavljačima i, ajde kažemo, kreiranjem neke bolje slike Gomexa za naše potrošače. Mesec dana kasnije dešava se to da direktor marketinga odlazi iz firme. Usled zanimljivih okolnosti dobijam upit od svog nadređenog Dimitrija Stojanovića da preuzmem tu poziciju, iako nisam imao direktnog iskustva sa marketingom kao takvim pre toga na papiru, ali sam se dosta time bavio što poslovno, što privatno, prihvatam da preuzmem dve role u istom trenutku. To je u prvom mahu bilo prilično, ajde kažem, obimno i zahtevno, ali sa dobrom selekcijom ljudi, kreiranjem dobrih procesa, sam uspeo da stavim to sve pod jednu dobru upravljačku alatku i da te stvari sad na neki način funkcionišu kako treba. I sad hendlaš obe stvari. Apsolutno da ne kažem žongliram, laički rečeno, šalu na stranu. Komercijalni sektor i sektor marketingu su zapravo usko povezani jedan sa drugim i ne mogu jedan bez drugog. Ono što je meni zanimljiva i zabavna stvar u celoj toj priči jeste što mogu neku svoju privatnu kreativnost da izrazim kroz sektor marketinga. Svakako zvuči interesantno kako izgleda tvoj radni dan onda. Pa moj radni dan, s obzirom da sam se preselio u Zrenjanin i da provodim tamo većinu, prvi deo nedelje, ajde kažemo tako, a razlog za to je bio da upoznam ljude iz Zrenjanina, da se prilagodim kulturi i da razumem kako oni razmišljaju, da bi što bolje mogli da funkcionišemo. Vodeći dva tima i imajući 4, 5, 6 direct reporta ispod sebe nije toliko lak zadatak, ali sa dobrom organizacijom, sistematizacijom posla, ali pre svega dobrom i otvorenom komunikacijom sve se može postići. Ako se očekivanja između ljudi kreiraju na pravi način, otvoreno i transparentno komunicira, dolazimo do toga da stvari zaista mogu da funkcionišu. I naravno, najbitnija stvar od svega toga je i ono što je bio moj glavni zadatak kad sam otišao u Gomex, a i pre toga dok sam bio u Marsu, jeste izaći iz tog nekog starosrpskog, kulturološkog, reaktivnog načina rada u neki proaktivni rad, da se stvari malo unapred planiraju kako bi mogao što bolje njima da upravljaš. Pomenuo si da sada živiš u Zrenjaninu. Tako je. Kako izgleda život u Zrenjaninu? Živeo si u Americi neko vreme. Živeo sam, pa jedna od prednosti za život u Zrenjaninu jeste što sam ja u Americi zapravo živeo u manjem gradu gde sam shvatio, pošto sam rođeni Beograđanin i na neki način sam prošao i osnovnu i srednju školu u Beogradu,
ako koristimo neku analogiju, vozila u Beogradu se vozi u 5. brzini, u manjim gradovima u nekoj drugoj, 3. Znači, život je mnogo stabilniji, život je mnogo, ajde kažem, sporiji. Malo su kulturološke vrednosti drugačije, malo je sistem vrednosti drugačiji, tako da mi zapravo prilično prija, pogotovo sada kada je Beograd postao jedno prilično haotično mesto. Ok, vratit ćemo se u nekom momentu na to. Voljela bih da razgovaramo o tvojoj karijeri malo. Prvi si polaznik Deleze Management programa iz Srbije, je li tako? Kako je došlo do toga? Pa to je jedna jako zanimljiva situacija. Ja dok sam studirao u Americi, inače sam završio tamo univerzitet u St. Louisu, u isto vreme sam završio španski jezik i međunarodnu trgovinu. Kako bih imao svako leto slobodno, tako sam se ja posle 2. godine fakulteta uključio u tu organizaciju srpskih studenta iz inostranstva. To je u principu neka organizacija koja je skupljala nas studente iz raznih zemalja i mi smo se tako skupljali, malo smo se družili, upoznavali, kreirali neku mrežu, ali je došlo do toga posle 1-2 dana da smo odlučili da kreiramo jedan projekat. Šta je to značilo? Značilo je da smo želeli da kreiramo platformu tipa LinkedIn, koja bi sakupljala sve strane studente iz Amerike i gde bi srpski poslodavac u odnosu na potrebu u tom trenutku koja mu treba od zaposlenja mogao da odabere s obzirom na bazu koja bi postojala. S tim u vezi, semestar pre nego što ću da završim fakultet, 2012. godine, mi smo organizovali jedan, ajde kažemo, budžetski ili sastanak sa najvećim kompanijama u Srbiji koje bi možda bile zainteresovane za to. Zašto to pričam? Zato što je iz toga iznedrila cela priča sa Delezom. Šta se tu desilo? Sedeli smo u Narodnoj banci, tu su bile Delez, ne znam, NIS, još par velikih kompanija i ideja je bila da se u neformalnom razgovoru predstavimo prvo i onda prezentujemo naš projekat. I ja kad sam prezentovao da završavam fakultet kroz 6 meseci, da studiram međunarodnu trgovinu i španski jezik, to je tako prošlo, ali na kraju te cele konverzacije meni je devojka iz Deleze iz HR-a prišla i rekla: hej, čula sam tvoju istoriju i čime se baviš i šta studiraš. Mislim da bi bio dobar kandidat za program koji će prvi put biti otvoren u Srbiji od kad je Delez došao. Delez je došao 2 godine pre toga, kupio Maxi. To je program koji se zove International Management Training program, koji je koncipiran tako što kroz 18 meseci u 3 rotacije kompanija ulaže određena sredstva u nekog talenta kako bi posle mogla da ga zaposli i da mu nađe najbolji fit, što kažu Amerikanci, iako ne volim da se izražavam sa anglicizmima. To se sve nekako brzo izdešavalo. Prvo, ta stvar koju sam odlučio u 2. godini da napustim košarku i da se, ajde kažem, preorijentišem na španski jezik, jer sam počeo već da ga pričam, uzimao sam neka predavanja i uvek sam imao u glavi, ako završim još jednu diplomu, neće mi škoditi, može samo da mi pomogne. Glavne potrebe tog programa su bile život 2 godine minimum u inostranstvu i poznavanje 2 strane jezika. I tako je meni španski pomogao da budem zapravo aplikant. Bilo je 5000 aplikanata u Srbiji. Mislim da je bilo jedno 5-6 ljudi iz Amerike koji su aplicirali, ali jednostavno ja prolazim prvi krug, prolazim drugi krug i treći krug dolazim na 100 da treba da idemo u Hanaford u Mainu, koji je jedna od članica Delez grupe, da na finalni intervju. I sad treba da završim fakultet u maju, dešavaju se stvari. Pritom, šta je zanimljiva stvar? Što vi kad završite univerzitet u Americi dobijete godinu dana radne dozvole, bez odlaska kući. Gdje sam ja se već pomirio s time da odlazim u Ameriku, ostajem tamo, tražim posao i ko zna kad se vraćam. I ovo mi je bila jedna iskra i jedna mogućnost, recimo da mogu možda da se vratim kući. Jako iscrpni intervjui sa 5 vice prezidenta su bili u 2 dana, po sat vremena. I ništa, to se završi. Zanimljiva stvar je da u isto vreme u Srbiji su se dešavali ti intervjui. I ja odlazim na spring break, pošto su u martu uvek bilo 7 dana za odlazak na neki manji odmor. Iskren da budem, sedimo na Key Westu, zvoni mi telefon, javlja se izvesna Sanja Evđenijević, potpredsednica za ljudske resurse iz Delez Srbije, kaže: Nikola, primljeni ste na program. I ja u tom trenutku krećem da iskreno vrištim od sreće.
zovem svog oca, javljam mu tu celu situaciju i na neki način tu kreće moj povratak u Srbiju i, ajde kažemo, početak neke zanimljive poslovne priče. Znači, nisi se ni u jednom momentu dvoumio da kada si dobio tu priliku iz Delezea da ostaneš ipak u Americi, je li bila laka odluka ili si onako razmišljao? Iskreno da ti kažem, to je u tom trenutku bio jedan od recimo 5 programa u svetu te vrste. I to je bila prilika koja se zaista ne odbija. To je bila prilika, to nije bio samo program kao takav, to je bila prilika da se profesionalno ostvarujem ne samo u svojoj zemlji, već i kroz te rotacije u 2 strane zemlje. Za mene je to i dan danas najvrednije iskustvo i to iskustvo me na neki način pomoglo da sagledam mnogo bolje stvari koje su me čekale kasnije. Zašto to kažem? Kažem zato što je prvih 6 meseci Delezeova ideja je bila da na neki način prekopiraju McDonald'sov način poslovanja, a to je da ne možeš da dođeš do neke visoke pozicije dok nisi očistio pod i dok nisi obrnuo pljeskavicu. S tim u vezi prvih 6 meseci rotacije je bio rad u radnjama. Završavam američki fakultet, proživljavam ludilo leto u Beogradu i krećem da radim u Maksiju. I sad nikom ništa nije jasno, ali na stranu to, zašto je to najvrednija stvar? Zato što to nije bio program gde ti sad si neki praktikant i ti posmatraš neke stvari sa strane. To je bio hands-on experience, ubacivanje u akciju odmah, gde ja radim na svakoj poziciji kroz tih 6 meseci. Voćar, povrćar, mesar, pekar, delikadesdžija, magacioner, rad na infopultu, a u isto vreme imam interakciju sa top managementom i dobijam 2 različita ugla poslovanja u isto vreme, ali sam prolazak kroz radnju u cipelama zaposlenog u radnji i dan danas meni najvrednije iskustvo. Ja i dan danas kad uđem u radnju tačno znam već šta se dešava, kakav je poslovođa, da li su dobri rokovi na policama, da li je dobro složena radnja, da li je sveže voće i povrće. To iskustvo ti je pomoglo, znači, i sad za ovu perspektivu kad radiš sa ljudima koji rade? Apsolutno, apsolutno. Znači, ti si prošao kroz taj program, ušao si u kompaniju, zvanično zaposlen, prolazio si razne pozicije i radio si kategoriji management kao i ovde. Delom si pomenuo, ali šta je sve to podrazumevalo tamo? Pa, pre nego što krenemo u elaboraciju kategorije menadžmenta, zanimljiva stvar je da sam ja na svakoj poziciji na kojoj sam bio do sad kretao na neki način od nule. Ja sam o supermarketu znao da uđem i da kažem dobar dan i da kupim čokoladicu i da izađem napolje. Februar je bio, ja u martu završavam program, dobijam telefonski poziv od opet direktorke HR iz Delezea i kaže otvorila se pozicija kategorije menadžera, treba 5 godina radnog iskustva, ali si ostvario super rezultate, hoćemo da te guramo, hoćeš da se vratiš. Ja opet bez razmišljenja sa 22 godine da postanem kategoriji menadžer, to je stvarno se ne dešava. Gde ja prihvatam, iako u tom trenutku ne znam ni šta je rabat, niti šta je planogram, niti šta je kategoriji menadžment, bez oklevanja prihvatam tu poziciju i vraćam se u Beograd u februaru 2014. godine. Sad, kad pričamo o kategoriji menadžment je u principu možda čak i najbitniji, pored operacija, deo retaila sa te strane. Kategoriji menadžer kao takav je zapravo jedan mali biznismen koji određenu kategoriju vodi, kreira asortiman, pregovara cene i bavi se pozicioniranjem iste te robe u samoj radnji. Znači, slika i prilika i da na neki, kažem, uspeh kategorije menadžera jeste to kako ta policija izgleda u radnji, da li ima smisla i posle već sad kako se nauka razvijala, to se razvija se i način gledanja i pozicioniranja i pricinga i promoa, ali sam koncept kategorije menadžmenta jeste upravljanje kategorijama unutar radnje kojima se bavi tim od 1 do 3, 4 ljudi u zavisnosti od veličine kompanije. Koje si ti kategorije radio? Ja sam prvo radio kafu, začine, supe, dodatke za torte i kolače. Jako zanimljiva i široka dijapazon kategorija gde je zapravo tu kafa bila glavni lider, gde vi radite u principu sa 2-3 glavne kompanije i morate da nađete način i zajednički jezik sa njima kako bi ostvarili rezultate. Posle 1,5 dana dobijam da vodim konditore, koji su u principu najprofitabilniji
segment kategoriji menadžmenta u jednoj kompaniji, a u isto vreme kategorija u kojoj radite sa 6-7 multinacionalki pored 40-45 ostalih dobavljača, gde sam imao priliku zaista kroz dobavljače i kroz mahom internacionalne igrače da unapredim svoje znanje, između ostalog i sa Neltom koji je u tom trenutku već radio i sa Marsom i sa Mondelezom. To je tvoj prvi susret sa Neltom onda bio? Jeste. Da. Jeste. Pričamo o kategorijama. Mi smo kroz Nutrino Lab Energy otvorili maltene novu kategoriju, zapravo tu prirodnu energiju. Jesi imao priliku da probaš? Jesam, apsolutno. Hvala Ivani Stevanović na poklonu koju nam je poslala. Šalu na stranu, prvo mislim da ste otvorili jedan segment samim kreiranjem Nutrino Laba kao proizvoda i pre, ajde kažem, ekstenzije brenda na te energetski napitak ili energetsku hranu, kako god je nazvali. Mislim da ste tu pokazali onako prilično jedan hrabru inovativnost samim ulaskom u tu potpuno novu kategoriju koja je bila potpuno strana za srpskog potrošača, a ja mislim i za evropskog. Srećom sam imao priliku da budem na neki način indirektni deo i tog razvitka, ali ovaj sad projekat je sam dokaz da ostajete budni, da pratite ponašanje potrošača i da sad usled ulaska drugih igrača na tržište kategorije koju ste vi razvili, vi pokušavate da idete korak dalje i da taj segment dalje razvijate. Tako da svaka čast, mislim da taj proizvod ne samo da može da bude uspešan na tržištu Srbije ili stare Jugoslavije, ali mislim da je to relevantan proizvod koji može da izađe na svetsko tržište. Mi već sad radimo 28 tržišta u ovom trenutku, tako da verujem da će samo da raste. Apsolutno. Da rastu zapravo svi brendovi u okviru fabrike dečje hrane. Ok, pričali smo o tom segmentu tvoje karijere u Deleziju, sad bih otišla i na Mars, tamo si radio u business developmentu. Tako je, pa pozicija se tako zvala zapravo. Dobro. Opet, Mars je bio jedan od, ajde kažem, principala brendova sa kojima sam radio na drugoj strani. Kroz dobru komunikaciju i odnose sam stupio u kontakt sa novim GM-om u tom trenutku koji je došao Predragom Milinčićem, gde je on pozvao mene i rekao, znaš kako, ovde se sad malo podiže igra na viši nivo, trebaju nam kvalitetni ljudi, pokušavamo da od jednog manjeg biznisa napravimo nešto što će imati smisla na tržištu Srbije. Hoćeš da dođeš, treba mi čovjek koji će zapravo voditi key accounte na svim zemljama stare Jugoslavije. Pozicija se zvala Business Development Manager zbog neke hijerarhije i organizacione šeme, ali sam ja zapravo bio osoba koja je upravljala ključnim kupcima na tržištima stare Jugoslavije zajedno sa Albanijom, kroz distributere ili kroz direktan biznis model, što je za ovo tržište bilo prisutno samo u Sloveniji. Već si nekoliko puta pomenuo ljude sa kojima si radio. Na koji način ti gradiš partnerstva sa svojim stakeholderima? Pa, ima jedna zanimljiva anegdota. Kada sam kupovao lubenicu kod Krašića pre jedno 3 godine i kroz neku vedru i normalnu komunikaciju, jer sam tako vaspitan, mi je čovjek rekao da sam ljudski čovjek. Ja iskreno mislim da je ljudski odnos, pogotovo u ovom našem poslu, najbitnija stvar. Posao kojim se mi bavimo, možda će neki moći da se slože sa tima, možda i neće, ali ja mislim da je posao kojim se mi bavimo miks jednostavne matematike, zdrave logike i dobre komunikacije. I da ako ljudi pokušaju da se pozabave tim stvarima i shvate te stvari na pravi način, za njih nema zime, što se kaže. Da se vratimo na ljude. Ovo je jako malo tržište. I evo sad se to meni dešava kada sam se vratio u Gomex. Za mene je ljudski odnos i privatno i poslovno najbitnija stvar zbog duge staze. Ukoliko su vaši, naravno, mora da postoji poštovanje i naravno da nikad ti odnosi neće biti savršeni, pogotovo u poslovanju, pogotovo u ovom sad periodu gde smo iz neke 2023. lude inflacije upali u jako veliku krizu, ali i ljudski odnos, barem u mom slučaju, pomogao da se sve teške stvari prebrode, a da se dobre stvari itekako dobro proslave. Tako da su meni ljudi
i komunikacija sa ljudima i odnos sa ljudima u ovom poslu, kako u poslu, tako i u privatnom životu, najbitnija stvar. Hajde da još malo pričamo o Gomexu. Koliko Gomex ima objekata danas? Gomex u ovom trenutku ima 300 objekata. Koliko zaposlenih? Imamo oko 2550 zaposlenih, od toga je 1900 ljudi u maloprodajnim objektima. Jedan jako lep projekat od jednog maloprodajnog lanca koji je i sa svojom snagom i veličinom uspeo da ostvari, ajde kažem, jako dobru sliku o sebi i dobar uspeh u Vojvodini. Pre nego što je došao investicioni fond, oni su imali jedno 150 objekata. Pre 2 godine je ušao investicioni fond i najavio jako veliku ekspanziju. Samim tim je bilo potrebe da se taj, ajde kažem, manji biznis maloprodajnih lanaca podigne na malo viši nivo, da se sistematizuje i da se ubrza kako bi mogao da isprati ekspanziju koja je nastojala. U poslednjih godinu i po, 2 dana smo otvorili otprilike 100 objekata i neka ideja do 2020. godine što kroz ekspanziju, što kroz M&A, da dođemo do neke cifre od 550 do 600 objekata. Do 2030. 2029. 2030. U principu da idemo u koštac sa vašom Accent strategijom. A na koji način, kako izgleda sad otvaraš novi objekat? I šta sve treba da imaš u vidu i šta se treba da pripremiš da to protekne onako glatko? Pa, prilično je. Prvo, procedure moraju sve da budu u svim ostalim sektorima mimo ekspanzije setovani kako treba. Prvo, jako je mukotrpan proces pronaći dobru lokaciju, gde mi sad imamo veoma kvalitetan oformljen tim koji kroz određene alati i kroz znanje koje posjeduju biraju lokacije koje se posle odobravaju na tom nekom expansion committee-u kog sam i ja deo, ali jako je opipljiv posao jer te investicije nisu male i ta maturacija ili sazrevanje tih objekata nekad može da bude malo kraće, nekad može malo duže da bude. Ali u principu trudimo se da odaberemo lokaciju u kojoj ćemo imati potencijal za ono što nama treba, a to je određeni broj transakcije, određeni dnevni promet u tom lokalitetu. Jako je teško u ovoj tržišnoj utakmici gde, pogotovo prošle godine, je bila jako velika ekspanzija svih maloprodajnih lanaca. Ove godine je to malo usporilo, ali evo mi smo otvorili već 14-15 radnju. Ali ceo proces taj je veoma obiman, iako gledajući sa strane šta ti si kupio lokaciju, iznajmio si objekat, malo si ga sredio, ali zapravo postoji tu i arhitektonski layout i posle komercijalni layout da se odabere redosled kategorija u samoj radnji, pa asortiman za tu radnju, pa cenovno pozicioniranje, tako da je to prilično složen i mukotrpan proces i u situaciji kada maltene otvarate jednu radnu nedelju, verujte mi da ima mnogo posla, da ima mnogo tenzije među zaposlenima, ali mislim da sad skup ljudi koji radi na ovom projektu ima jako visoku dozu poštovanja, što pomaže da se svi ti izazovi prevaziđu na neki normalan način. I u celom tom procesu i kroz proces ti sarađuješ sa Neltom, odnosno svi zaposleni. Tako je. Kakvo je iskustvo tvoje sa Neltom kao distributerom? Pa ja sam imao priliku da radim sa Neltom od maltene prve godine svog zaposlenja. Što kao veliki kupac, što kao principal, što kao sad neki manji kupac, ajde kažemo, potencijalno veći kroz koju godinu. Ja imam jako visoko mišljenje o organizaciji. Mislim da je poslednjih 10 godina napravljen i ispratio sam ceo razvoj same kompanije, gde je Nelt više nije samo lokalni, regionalni, već internacionalni igrač. Mislim da je iznedrio dobar broj ljudi koji sada su na vodećim pozicijama u Neltu, ali su možda i prešli u neke druge kompanije na jako visoke pozicije. Mislim da organizacija kao takva, utemeljena u nekim dobrim procedurama, mislim da nikad sve nije savršeno i da ima dosta prostora za rast,
ali postoji određena konzistentnost u komunikaciji na različitim nivoima i primjera radi različitim brendovima. Da vam to uprostim, sada kada mi sa Neltom radimo preko 10 različitih brendova, imamo možda 3-4 key account menadžera koji sarađuju sa našim kategori menadžerima. Svi oni nose isti način komunikacije, isti način držanja i na jako legitiman i relevantan način predstavljaju najvećeg dobavljača u Srbiji u ovom trenutku. Pomenula si da si radio u perspektivi kupca, u perspektivi principala i sarađivao sa Neltom kroz to. I svaka od tih stavki je bitna. Proizvođač, distributer i kupac. Tako je. Zašto je svaka od tih karika toliko značajna? Da li postoji ono koje je najznačajnije? Ne, jer su... Ja mislim, kako da ti kažem, najznačajnija karika u svemu tome je potrošač. Na kraju dana. Ali te 3 stavke ili karike su toliko međusobno povezane i zavisne da ne mogu jedna bez druge. I to sad kroz prizmu, jer ja dok sam bio principal sam svakako mnogo vremena provodio u Neltu i dobio neku prizmu i cipele i distributera takođe. Mislim da bez transparentnog odnosa, kreiranja jasnih očekivanja i razumevanja svačijeg poslovanja ništa ne bi moglo da funkcioniše. I da lanac, principal, distributer i kupac jednostavno moraju da budu u dosluhu, moraju da shvate da zavise jedni od drugih, ali na kraju dana moraju da shvate da možda neke kratkoročne dobiti mogu da ugroze dugoročnu saradnju, samim tim i da taj lanac otegnu, ako mogu tako da kažem. Pa, vraćamo se opet na ljudske odnose i na komunikaciju, ali ne samo to. Kako da ti kažem, možda ja nisam staromodan, možda pokušavam da malo otvorenijim duhom, jer predstavljam neku novu generaciju sa 35 godina, da otvorim malo više način i transparentnost tog poslovanja, a da malo smanjimo njegovu formalnost, ako mogu tako da kažem. Jer na kraju dana ovo tržište je jako malo. Na ovom tržištu se 300-400 ljudi u principu kreće na menadžerskim pozicijama, svi se znamo. I ako ti nekom za dobit, za stizanje nekog mesečnog targeta, možda nekom napraviš problem, a sebi kratkoročno napraviš neku dobit, to kompromituje odnos na duge staze. A ja mislim da je taj odnos na duge staze i utemeljenje odnosa bilo principal distributer, bilo distributer kupac ili obratno je jako bitno u našem poslovanju. Dakle, otvorena komunikacija, transparentnost, poštovanje, recept za... Jasno setovanje očekivanja, proaktivno planiranje, kreiranje očekivanja usled proaktivnog planiranja. Agilnost. Apsolutno. Pa da, sad su to već termini kojima se svi, ajde kažem, žongliramo, ali u principu jako su to jednostavne stvari, ma koliko to zvučalo neobično. Jasno. Pomenuo si malo pre Ascend, našu poslovnu strategiju Uspon 2030 koju smo lansirali. Je li imaš neki svoj lični vrh ove godine? Pa poslovni ili privatni? Oba. Poslovni prvo. Pa poslovni iskreno svakako postoji žalj za ostvarivanjem poslovnih rezultata kao takvih, ali iskreno, onako iz dubine moje duše, želim na kraju ove godine da Gomex bude prepoznat na tržištu Srbije kao partner od poverenja. I iz ugla potrošača, i iz ugla dobavljača, ali najbitnije možda meni u ovom trenutku jeste iz ugla zaposlenih samih. A privatno? Pa privatno da stanem na ludi kamen. Kad smo već kod ovog privatnog dela, odnosno malo van korporativnog sveta, hajde da pričamo i o tvom drugom poslu, odnosno neki side job koji si radio. Tvoj brat je DJ, a ti si bio u beogradskoj clubbing industriji.
ako se ne varam, na neki način. Ajde kažemo tako, ali mislim... Na koji način? Ne bih ja to, evo sada malo ispričamo svemu tome, mislim, meni je moj brat onako uzor i on je pre svega grafički dizajner poznati kod nas, pa onda tek DJ, ali nekako se moja menadžerska karijera u klabingu je u pozitivnoj korelaciji sa mojim bratom, ali sam ja kroz svog brata doživeo tu neku malu alternativniju kulturu kroz svoje odrastanje, gde se mi malo i da kažem, zezamo da sam ja za umetnike korporativaca, za korporativce umetnika. Samim tim ta ideja tog, ajde kažem, brenda koji se ispoljavao u vidu nekih žurki i nekih događaja je nastao 2012. godine, zove se Good Life. Penzionisao sam se sad, slušam. Izvini što te prekidam. Kad sam pripremala ovaj intervju i kad sam pričala sa nekim ljudima, poznaju te kao good lifera. Pa ispričaj nam sad o tom konceptu good life-a. Moj cimer u Americi, izvesni Mladen Višković, koga pozdravljam ovom prilikom, je jedna predivna osoba koja je došla iz Lukićeva. To je jedno malo mesto pored Zrenjanina. Mi smo bili cimeri 4 godine zajedno. Zašto ovo pričam? Zato što to iskustvo u inostranstvu toliko može da zbliži ljude koji su u momentu različiti, gde sam ja toliko lepih vrednosti pokupio od njega, a on opet od nekih stvari od mene, gde svaki put kad bi otišli i nešto bi radili po Americi, putovali, ja bih komentarisao Good Life po srpski u komentarima. To se toliko urezalo u njegov mozak, da kažem tako, da ja kad sam dobio posao, on me je vozio u Čikagu na aerodrom. Mi smo 2 meseca pre toga išli u tržni centar, ja sam video neki sat, svidao mi se sat, prošlo je to sve, nisam imao studentski dane, nije bilo baš i novca, gde on u tom trenutku vadi iz džepa sat na kome je ugraviran datum mog odlaska iz Amerike i piše Good Life. Gde sam ja rekao, to je to. Jer Good Life kao termin je u stvari na neki način oslikava moj način ophođenja prema ljudima i način na koji bih ja želeo da se ljudi ophode jedni prema drugim. A to je dobar dan, kako ste, to je inkluzivnost, to je deljenje svega što je moguće da se podeli sa ljudima oko nas. Pogotovo u ovo vreme malo, ajde kažem, promenjenog sistema vrednosti. Šta se onda dešava? Ja dolazim u Beograd, kreće priča o Good Life-u, ajde da pravimo žurku. Ja sam imao jako veliko društvo koje se već kretalo malo po tim alternativnim beogradskim mestima. Moj brat kreće da tad se bavi muzikom i najzanimljivija stvar koja se dešava jeste to, žurka je bila 28. avgusta 2012. godine. Prva žurka, jel? Prva žurka. Moj brat, kako je bio, tad je on već bio i direktor Belefa i bio je u tom umetničkom svetu. 20 dana pre početka žurke mi kačimo event za žurku. I Andrij Dolinka, u tom trenutku direktor Oktobarca ili Oktobarskog festivala, zove mog brata i kaže, šta Good Life? Ne razumem. I sad mu moj brat ispriča celu priču za mene i kaže, Andrij Dolinka, to je bio petak, kaže, u ponedeljak je naša zvanična konferencija za štampu za 53. Oktobarski salon koji se zove Good Life i koji izučava učenja grčkih filozofa o tom terminu, kako su ga oni videli i na koji su oni način koncipirali život. I to se ta slučajnost, ja zapravo ne verujem u slučajnosti, ali tu je ta priča cela dobila potpuni oblik, gde ja dobijam da se slikam sa, kako se zove, natpisom Good Life za Oktobarski salon, ta slika je bila na koricama knjige koju su delili i tako cela ta priča počne onako da dobija svoj mah. Ali šta je poenta cele termina i same žurke? Žurka kao takva je bila super, ali poenta cele priče, a tvoj kolega Marko će se složiti sa time, jeste da Good Life je razbijao silose u beogradskoj kulturološkoj sceni. U smislu, uvek smo se delili na underground alternativce i neke, ajde kažem da ne uvredim nekog fensera ili neke ljude koji slušaju neku drugu muziku. Zbog naših poznanstava i naših pristupa ljudima u gradu, na Good Life-u sa dobrom muzikom su se zabavljali i grafitaši, i skejteri,
pa onda i advokati i poslovni ljudi. I to je za mene bio Good Life i to je za mene bila pobeda, ili uvek smo se nekad delili, mi smo ovakvi, oni su ovakvi, a Good Life je na neki način to sve obuhvatao i dokazivao da ne treba da postoje podele niti bilo kakva vrsta polarizacije i da na kraju dana uz dobru muziku ljudi mogu lepo se zabave. Je li ima tih žurki i dalje? Pa ne, penzioni su se 2021. Kažu da kad si u vrhuncu treba da izađeš iz te priče. Šalu na stranu, već je to postalo meni da uzima dosta energije. I mislim da je to definitivno epoha koja je trebala da se desi u mojim 20. godinama, ali to je ostalo tu gde jeste i nosim jako lepe uspomene o tome i to mi je doprinelo da upoznam dosta ljudi i da dosta ljudi na neki način iz poslovnog sveta upoznam malo bolje, tako da sve najlepše u Good Life-u. Good Life nije umrao kao život i kao brend, ali jednostavno u obliku nekih žurki u ovom trenutku tačka je stavljena. Nema žurki, ali koncept ostaje svakako. Pa život je jedna velika žurka. Pomenuo si malo pre, pa bih i o tome da razgovaramo. Koliko su ti kontakti i koliko je inače bogat socijalan život pomaže u poslovnom svetu? Pa, svako ima neki svoj životni poziv, a imam jednu preporuku, pogledajte kad budete stigli film koji se zove Black Godfather. To je dokumentarac o izvesnom Clarenceu Avantu koji je bio najbolji prijatelj Quincy Jonesa, čiji je poziv na kraju dana bio građenje mostova između ljudi. Ja mislim da taj socijalni aspekt u našem poslovanju doprinosi mnogo. Mislim da socijalni aspekt i dobri odnosi među ljudima pomažu da se utemelji put neke uspešne dugoročne saradnje. Jer bez tog socijalnog odnosa možemo mi biti profesionalni, nositi bele rukavice, ali na kraju dana na duže staze, opet ponavljam i apostrofiram duže staze, jer ne možemo baš pobeći sa maršrute, daje mnogo veliki uspjeh i meni je jako pomoglo. Ja sam jednostavno, meni je čaša uvek polupuna, a meni u Americi nisu rasli dolari na grani. U jednom trenutku sam završavao 2 fakulteta i radio 20 sati nedeljno i imao isprogramiran svaki dan u sam minut, tako da sam prošao dosta žrtve i dosta vrednog rada i mukotrpnog rada, gde sam shvatio da jednostavno osmeh i humor su najbolji maniri za proslavljanje lepih stvari, ali u isto vreme i za prevazilaženje stresnih situacija. Između ostalog, ja sam humor uvrstio kao jednu od 5 vrednosti mog tima u okviru Gomexa. Za kraj ću da te pitam i ovako, svašta smo nešto pobrojali i pričali. Šta bi ti kazao onako ukratko? Ko je Nikola Unković? Zanimljivo pitanje. Nikola Unković je sin Slobodana i Dragice i brat Stefana i to pominjem ovdje jako bitno jer mislim da je porodica u ovom trenutku jedna od temelja bilo čega što se dešava u ovom ludom svetu. Pored toga, mislim da je Nikola Unković jedan nadoznali, tvrdoglavi avanturista koji sa osmehom na licu upada i u razne gluposti, ali uspeva i da postigne najviše uspjehe kroz vredan rad i kroz određenu dozu hrabrosti i smelosti. Neko ko gradi društvene mostove i trudi se da ih gradi i jako ih teško spaljuje. Nikola, mnogo ti hvala za današnji razgovor, pa da se vidimo na nekoj žurci onda negde u Beogradu. Ti ćeš sigurno naći neko mesto da preporučiš. Pa naći ćemo neko mesto, nikakav problem. Hvala ti mnogo za današnji razgovor. Hvala tebi.